服を着る前にその股の間に縫い付けてある袋には一体 Afrička šljiva. こんなに大勢ガールフレンドがいるなんて。ねえ、この中に春彦の好きな子っているの？ Ja sam gej. Šta si? Drogiraš se, jeli? Sumpore, čoče, znaš ti kako je to riba, jebote? Znam. Pa znaš tuke, brate. Ej, ona sija. Pa vodi u mrak da ti sija, bro. Vidi Šećeru, u SBB Videozoni imaš sate, filmova, serija, muzike. Gledajte kad hoćete, koliko hoćete. A ima i onih filmova. SBB Videozona. Atentat! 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 Umro je drug Tito.